Izazovne poze pred fotoobjektivom. Pop zvezda Nataša Bekvalac ugostila nas je u svom domu gde se fotografisala u haljinama svoje mlađe sestre Kristine. Pogledajte kako na delu funkcioniše porodično-muzičko-modna radionica Bekvalčevih. Oči od suza mi usahle, usne mi suve i napukle, mogu da prođem, zar ne? I takva sviđam ti se. Pop zvezda Nataša Bekvalac fotografisala se za magazin Hello u novim haljinama svoje mlađe sestre Kristine. Uživam generalno kad nosim njene kreacije, ali svakako da fotografija trpi greške. A scena nikad. Pod vodom dišem, po nebu pišem. Fotografija trpi greške, ali njih nema kada pozira svom prijatelju i fotografu Milošu Nadaždinu. Taj spoj je fantastičan. Njih dve imaju energiju za sve nas. Kad god neko potone, uvijek neko potone, njih dve odmah skaču, dižu. Jednom je Bog pogrešio. Nataša je sada model Kristini, koju smo svojevremeno gledali kako glumi u spotovima za pesme U meni su dve i Navika. Samo kad je bila suviše mala, sad više ne mogu. Među sestrama ponekad vladaju i poslovne nesuglasice. Jedini je period, čini mi se, kada smo se možda malo mimo išle, jeste kad je od mene htjela da napravi ono preterano, kad je otišla u trash, jel? Što nisam, čini mi se, umjela na pravi način da iznesem, jer ja uvek volim tu urednost, ajde da tako kažem, generalno u životu. Provokativno i nesvakidašnje izgledaće i na novogodišnjem nastupu u hotelu Crown Plaza. Nova godina je, mislim, sam dan kad se dočekuje godina koja dolazi je specifičan, tako da nećemo robovati onim kao nekom našem klasičnom repertoaru, već ćemo se potruditi, moj muzičar i ja, da napravimo baš dobru atmosferu. Osim što je viski džin, u susret dočeku pitali smo je i po čemu će pamtiti 2014. i sa kakvim željama ulazi u 2015. godinu. Ta pitanja najviše mrazim, ja moram da mislim. A generalno sam neko ko ne voli da pravi niti retrospektivu, niti da gleda unazad. Ja sam već u 2015. i sa planovima i sa željama. Super je bio 2014. godinu. Sve neke želje na ljubavnom planu za 2015? Ne. Samo da sve ostane isto. Ma super, sve super, sve je full i sve super. Sve je full i sve super. Turbulentno, baš je super divno.